Έλα μαγκά, τι κάνεις? Όχι, χρειάζομαι απλά τη βοήθειά σου σε κάτι, κάτι έχει συμβεί εδώ πέρα. Ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή ασχολείσαι εσύ με τους υπολογιστές, υπάρχει κάποιο πρόγραμμα για να αλλάξει η φωνή σου? Να ακούγουμε ας πούμε σαν κάποιος γνωστός ηθοποιός ή τραγουδιστής, υπάρχει κάποιο πρόγραμμα να το κάνουμε αυτό? Απλά κάποιος εδώ έκανε κόπη τη φωνή μου και ακούγεται σαν εμένα και δεν ξέρω με ποιο πρόγραμμα γίνονται αυτά τα πράγματα. Ναι. Στο Play Store. Όχι Auto-Tune. Δεν είναι Auto-Tune αυτό. Okay. Στο Play Store. Είναι free αυτό, δηλαδή μπορώ να το κατεβάσω, χρειάζεται να πληρώσω κάτι? Free. Okay, θα το κοιτάξω αυτό. Υπάρχουν και άλλα προγράμματα. Για το PC, ναι. Αχα, πρέπει να τα πληρώσουμε. Είναι ακριβά προγράμματα, σαν το Sony Vegas και... ναι, απλά κάποιος κατέβασε τη φωνή μου, έφτιαξε κάποιο βίντεο και όλοι νομίζουν ότι εγώ είμαι σε αυτό το βίντεο, ότι μιλάω εγώ και προσπαθώ να βρω μια λύση να τους εξηγήσω ότι δεν είμαι, ναι, ότι δεν είμαι εγώ στο βίντεο και ότι κάποιος έχει κάνει κόπη τη φωνή μου. Okay. Ωραία, θα το κοιτάξω αυτό, ναι, θα σε πάρω μετά εγώ τηλέφωνο να σου πω τι έχει γίνει, ναι, okay, θα κοιτάξω αυτό τώρα στο Play Store να δω τι... Ναι, okay, μάγκα, θα τα πω μετά, γεια. Yeah. Pozdrav YouTuberi, Kukuruzna Trešnja ovdje, dobrodošli u novi klip. Evo ovako, kao što ste čuli na početku klipa, pričao sam s jednim drugarom iz Grčke, školski drugar. On je, mogu slobodno ovako javno da kažem, jedan od najuspešnijih hakera. Kad smo išli u školu, on se bavio tim stvarima i zaradio baš da sam novce preko tog posla. I on bukvalno sve poznaje u vezi kompjutera, sve te neke programe, čudne programe, sve on to poznaje. Pozvao sam ga telefonom da ga pitam neke stvari. Doduše ovo meni nije trebalo. Meni ne treba nikakav dokaz. Pošto znam jedinu istinu što se sve ovdje dešava. Ali to radim zbog vas. Da bi vama promenio neko mišljenje. Ako mogu, ako ne mogu. Verujte ljudi šta god hoćete, kome god želite. To je vaša stvar. Pitao sam ga da li postoji neki program u današnje vreme da vi možete da kopirate nečiji glas i da se pravite da se ta neka osoba druga. On mi se prvo tu nasmeo i rekao mi je, u današnje vreme možeš svašta da odradiš, dao mi je primjer Auto-Tune, gdje vi bukvalno ovako pričate opušteno u kameri i od ovoga možete stvoriti neku pesmu, neki ritam i da to bude hit i da budete vi sada pevač. Ja prvi put kad sam saznao za taj Auto-Tune, ja sam ljudi pao iskreno sa stolice, nisam mogao da verujem. Jako sam se šokirao jer sam mislio da se ljudi trude da stvore tako neku pesmu, tekst i ritam pesme, znači tu treba dosta vremena da bi stvorili neku hit pesmu, a oni bukvalno to stvore za 5 minuta, ubacu tako neki program, napišu tako neku pesmu, neke gluposti, neki tekst, neke gluposti i misle da su pevači. Ok, ostavit ću Auto-Tune sa strane. O čemu se sad ovdje drugo radi? Napravio si jedan klip protiv mog kanala, jedan tamo neki YouTuber je snimio jedan klip gdje on pokazao, kao uzeo je video što mi je poslao klovn ubica na moj privatan broj, ovo što sam vam snimio klipu, i rekao je, stavio taj klip u neki program i rekao je, ispalo je da klovn ubica ima sličan glas kao i ja. Vi ako imate gamerske slušalice možete lepo detaljno sve da čujete i tu se očigledno čuje robotski glas, znači kao da je to bilo određeno u neki program. Ima sličan glas kao ja, ali nije isti glas. I napravio se taj klip, odmah su svi počeli da hejtuju moj kanal, stizali su mi jako veliki broj poruka na Instagramu i na Facebooku. Kukuruzno Trešnjo, o čemu se radi, si ti klovn ubica, da li je ovo sve laž? Svi su bili ovako zbunjeni i ljudi kad sam čuo taj klip, ja sam pao sa stolice, znači smejao sam se, nisam mogao da verujem da klovn ubica ima sličan glas kao ja. I kad sam pozvao sad ovog drugara da ga pitam za te neke programe, da li to postoji, on mi je rekao da bukvalno svašta postoji u današnje vreme i možete svašta ljudi da pretvorite. Meni je odmah palo na pamet da je ovo bilo sve isplanirano, da klovn ubica napravi veliki hejt na mom kanalu. Ja sam jako razočaran u vas, pre svega, što ste poverovali klovn ubici. On je to isplanirano sve napravio. Pre neki dan smo se posvađali, ja i on. Ušao sam tamo na Omegle družinu što on snima u 3 sata u ponoći. Nisam mogao da spavam, bilo je vrućina. Ušao sam na Omegle i posvađali smo, pričali smo onako na kameri i posvađali smo se. On je meni rekao, ja ću tebi kanal da uništim, stvorit ću ti veliki hejt. I eto, posle nekoliko dana stvorila se cijela ova situacija.
Najsmešnija stvar u cijeloj ovoj situaciji je da, ja ljudi ne znam da li vi nekad razmišljate o tome što pišete. Ja sam klovnu bicu uhvatio, imam klip gdje sam ga uhvatio. A koga sam ja to uhvatio? Sam samog sebe, ne razumijem kako vi to tako razmišljate. E sam samog sebe možda uhvatio, i što sam tu je nešto montirao, znači u editu, kao da ja znam da editujem tako neki klipov. Ja sam klovnu bicu uhvatio, nisam ja klovnu bica i ovaj klip bukvalno pravim čisto ovako malo da vam kažem da sam razočaran na vas, zato što verujete bez ikakvih dokaza, verujete tako nekim ljudima. Ok, iskreno da vam kažem, i ja da sam čuo tako taj klip što se stvorio, da klovnu bica ima sličan glas, da ima sličan glas kao i ja, ja bi isto posumnio i rekao bi, ovo je kukuruzno trešnje klovnu bica, to je normalno. Ali ljudi, bukvalno u današnje vrijeme imate sve moguće programe da stvorite šta god želite na YouTube-u. Ja sam Obama. Ja sam Obama. Ovo je bilo sve isplanirano protiv mog kanala. Za ove kolege, youtubere, nema šta da kažem, ljudi. Oni su jedva čekali tako da se stvori kao neka drama, da bi oni to snimali, da bi stavili velikim slovima kukuruzna trešnja, moju sliku, da bi dobili što više pažnje, što više subscribera, što više pregleda. Ti youtuberi su dvolične osobe, oni su napaljeni samo na novac i na popularnost. Ja nisam takva osoba, ali neka radi ko šta hoće, svakome će se vrati. Onako kako se ponaša, to će da mu se vrati. Daj Bože da sam ja bio klovn ubica, da sam mogao da prestanem da snimam više ove gluposti, ali nažalost mene klovn ubica i dalje smara, nije ulazio ovdje u stan ovih par dana, ali me smara sa porukama i sa pozivima i ja tu ljudi nažalost ne mogu ništa još da promenim. Napravio sam tu grešku da sam mu poslao poruku pre 8 mjeseci i zezanje sam poslao poruku klovn ubici, ostavio sam javno na Instagramu moju lokaciju gdje živim i on je sve to iskoristio da bi postao popularan i da bi pokušao da mi uništi moj kanal. To je klovn ubica, glupi klovn ubica, nije mi vratio silver play button, ne znam koliko ima subscribera, on je rekao da će na 6660 da mi ga vrati, nisam gledao koliko je stigao. Ako stigne 6660, ja se barem nadam da će mi vrati silver play button da bi mogli da nastavimo dalje da snimamo.